U strategijskim razvojnim planovima Užičkog javnokomunalnog preduzeća Vodovod, rekonstrukcija na primarnom cevovodu visoke zone navodi se kao najvažnija i najznačajnija kapitalna investicija za naredni period. Prema već urađenoj projektno-tehničkoj dokumentaciji, trenutna procenjena vrednost radova je oko 1,5 miliona evra. Istovremeno, na celoj teritoriji pod ingerencijom vodovoda na području grada Užica, ukupno je još uvek oko 30 km azbestnih cevi koje treba zameniti. Pored radova na novim priključcima, rekonstrukciji postojeće i izgradnji nove vodovodne mreže tokom prošle godine, jedna od najznačajnijih investicija javnokomunalnog preduzeća Vodovod Užice rađena je na rezervoarima Starodovarije i Kapetanovina kako bi se uspostavio sistem kružnog toka sa mogućnošću kontrole i prebacivanja sa visoke na nisku zonu. Potpunim uspostavljanjem ovog sistema u značajnoj meri biće olakšani radovi na planiranoj rekonstrukciji vodovoda visoke zone kao kapitalnoj investiciji planiranoj za naredni period. Rekonstruisali smo kompletnu vodovodnu liniju i priključke u Sevojnu, Kosovskoj ulici. Odradili smo ovde u Adi jedan deo ispod magistrale, magistralni cevovod koji ide iz Vrela tu do grada, jednu deonicu koji prolazi ispod magistrale i pruge smo rekonstruisali. Onda smo u norveških interniraca, kompletan onaj blok zgrada između norveških interniraca i Miloša Obrenovića, kompletan blok onih zgrada smo prevezali na novoizgrađenu vodovodnu liniju koju smo radili pretprošle godine. Onda odradili smo vrlo vredne neke poslove tu na Dovariju i na Kapetanovini, na našim rezervoarima. Imamo gore rezervoar Staro Dovarije koji nam omogućava da spojimo nisku i visoku zonu, tako da recimo taj deo visoke zone od Kapetanovine pa dalje je faktički prebačen na nisku zonu i sa Dovarija smo izvodili radove da omogućimo veću količinu vode da ispumpavamo na Kapetanovinu. Sa rezervoara Kapetanovina možemo reći da se snabdeva kompletno Krčagovo, kompletna Lužička dolina i samim tim visoka zona je, da kažem, značajno rasterećena i značajno manja količina vode protiče sad visokom zonom nego što je proticalo dok te radove nismo uradili. Sad, da li je to razlog ili nije, ne znam, ali uglavnom i prošle godine, 2023. godine, nismo imali ni jednu havariju na visokoj zoni. U odnosu na 2022. kad ih je bilo 6. Sad, pored tih radova, da kažem, izvodili smo i neke radove gore na Kapetanovini koji nam omogućavaju da vodu iz niske zone sa Kapetanovine prepumpamo i vratimo na poru tom visokom zonom. Samim tim smanjujemo deonicu koja može biti ugrožena sa eventualnom havarijom koja bi se može desiti. A i svakako taj sistem i kružni tok će nam omogućiti mnogo jednostavnije i lakše da radimo rekonstrukciju visoke zone. Radili smo recimo i priključke u ulici Vojislava Ilića u Turici. Radili smo i tu jedan deo kanalizacije u 7. julu, Marije Mage Magazinović ulica, onda jedan deo kanalizacije u Vidovdanskoj. Tako da sve u svemu i ti građevinski radovi su, da kažem, svi veoma uspešno i brzo i korektno odrađeni, tako da to nije bilo nikakvih problema. Rekonstrukcija i postavljanje nove vodovodne mreže nastavlja se prema planu koji je napravljen i za tekuću godinu. Prevashodno smo planirali, planiramo da krenemo vrlo brzo u Turici da radimo Drinsku ulicu, kompletnu ulicu da rekonstruišemo i vodovodnu liniju i priključke sve. To je jedan vredan posao i a ulica je, da kažem, veoma, veoma zahtevna za rad. Prvo što je, jedan, da kažem, slepi krak je, vrlo je problematično to, nema izlaz na drugu stranu, bit će tu problema i sa saobraćajem, ali se nadam opet da će građani imati razumevanje. Evo sad ih molim ovom prilikom za malo strpljenja, da kažem, jer znaju i oni sami najbolje kako to izgleda tamo. Ta cev u toj ulici nam je pucala u zadnjih 5 godina bar jedno 7-8 puta. I definitivno došlo je vreme da se to mora rekonstruisati. Pored toga imamo neke radove koje smo planirali u delu Nemanjine ulice, u delu Ratarske ulice,
Tako da kažem, nastavljamo i u tom pravcu. Radovi na postavljanju nove vodovodne mreže podrazumevaju istovremeno i zamenu azbestnih cevi. Trenutno je na području grada Užica oko 30 km azbestnih cevi koje treba zameniti. Veliki problem jeste taj što do pre nekih 7-8 godina nije se ulagalo u rekonstrukciju i zamenu vodovodnih linija. Do pre 7 godina sve ukupno koliko je zamenjeno, do tog perioda od nastanka vodovoda jeste nekih 720 metara. Znači jedna deonica tu na Slanuši i jedna deonica gore u ulici Kneza Mihajla. Znači to su te dve deonice koje su zamenjene od nastanka vodovoda do te godine 2012-13. kada. Ali već u zadnjih 7-8 godina zamenjeno je nekih 20 kilometara raznoraznih cevovoda, konkretno recimo ovaj cevovod dole u Sevojinu, to je čelični cevovod, ali je dotrajao, morao i onda se menja. Nisu nama problem samo azbestne cevi. Azbestne cevi su u nekom stabilnom terenu gde nema klizišta, gde nema vibracija, gde nema saobraćaja, one su dugotrajne i mogu dugo da kažem da se koriste, čak i više nego li čelične, ali gde je teren kao što je Beogradska ulica, gde je teren preko Pore, to je vrlo problematično i to se najbolje vidi iz kvarova koji su bili u prethodnom periodu. Rekonstrukcija visoke zone jedan je od strateških projekata za grad Užice i još od 2019. godine projekat je predat Kancelariji za javna ulaganja. Taj strateški projekat, znači gore ta visoka zona koju treba da radimo, i konkretno sutra dolaze ljudi iz Ministarstva za upravljanje javnim ulaganjima da vide na terenu gde je to, šta je to. Oni već taj projekat uveliko gledaju. Čini mi se da ima nekih pomaka, da će to nešto možda se i finansirati tokom ove godine. Mi smo u ovim razgovorima tokom prošle godine dobili zadatak od Ministarstva za upravljanje javnim ulaganjima da napravimo neki, da kažem, novi predmet i predračun. To izađe negde, Boga mi će izaći sa novim cenama i svim tim negde oko 1,5 milijuna eura. Nekih 4 kilometra i 750 metara vodovodne mreže. Tako da ogromni su novci u pitanju, ali opet dobra je stvar što opet taj projekat možemo raditi iz deonica, ne moramo kompletno sve odjednom. Znači mi imamo tu tri deonice. Jedna deonica je Cerovića brdo Pora, druga deonica je Pora Gluvaći i treća deonica je Gluvaći Kapetanovina. Tako da vidjet ćemo zavisno od sredstava, ali svakako narednih godina, 2-3 dana, to se mora raditi. Takođe, kao jedna od strateški važnih i planiranih investicija Užičkog javnokomunalnog preduzeća Vodovod u rekonstrukciji i zameni azbestnih cevi je i cevovod sirove vode koji vodi od Rutaka do Stapara.